Pevačica i bivša zadrugarka Irma Serjanić odlučila je da ovaj dan provede kod plastičnog hirurga i odradi six-pack, trbušne mišiće operacijom. Da se ne bi mnogo natezala u teretani, Irma je donela odluku da to odradi kod plastičnog hirurga. Ja uvek nešto novo radim. Snimila sam dve pesme, moja nova pesma se radi. Ja trenutno imam jedan problem. Nakupila mi se masnog tkiva zbog loših života i došla sam doktoru. Kada mi je rekao kakav je problem, ja sam odlučila da rešim i to pa da uradim six packs. Posle se vraćam treningu, rekla je Irma za Republiku i nastavila o ulasku u zadrugu. Imala sam neki interesantan poziv. Bilo je to neko upipavanje terena, ali još uvek ne znam, treba da rešim ovu situaciju, da izbacim pesmu, ali sada posle svega razmišljala sam o svemu. Jedina stvar koja bi mene mogla uvesti unutra je ozbiljna cifra. Ja sam tamo bila gladna, ono što bih jela nisam mogla sebi da priuštim. Isponižavala sam se za ceo život, ali velike pare bi me mogle uvesti unutra. Unapred, ja sam sa Pinkom u dobrim odnosima, ne bi bilo nikakvih problema osim oko cifre, jer bi se tu natezali, priznala je Irma.